studiju Zoran Bajić, predsjednik Srpsko-Bugarskog prijateljstva. Dobro jutro. Kaže, predsjednik Srpsko-Bugarskog prijateljstva dolazi iz Vojvodine. Pa tako mu dođe. Boga mi i ja nadođem tako. E, tako. Dobro mi došao, Zorane. Šta ima novo i ne bez razloga ponovo u Niš, jel tako? Pa, ja volim ovamo da dođem, naročito kod tebe, ono za rano budne. Onda i ja rano ustanem, pa pijemo kafu ranom zorom i sve budimo okolo. Razlog je, nismo se videli od jeseni, od promocije udruženja i radili smo malo na tome da napravimo nešto. Pošto smo videli da je odziv publike bio fantastičan na promociji, a zašto ne bi napravili jednu lepu manifestaciju? Manifestacija je Dani prijateljstva, kulture i tradicije. Ne menjamo dobitnu kombinaciju, opet idemo u Niški kulturni centar, s tim što ovaj put trajemo dva dana u foajeu između velike i male sale. Će biti jedna lepa izložba rukotvorina i slikarska izložba, a u velikoj sali veselje, poezija, muzika, folklor. Bez folklore ništa. Nema kako, bez folklora ne može. E, ali sve interesantno. Nama, Nišljama, mi smo i tekako vezani za Bugarsku, pa čitava ta priča krenula druga polovina, ajde kako druga polovina 80-ih, tu se nam Bugari dolazili, sredina 80-ih, Bugari su bili kod nas, pa smo trgovali tada. Pa smo čekali 90-te, pa smo mi išli onda kod Bugara trgovali. Nama ne treba prevodilac za bugarski jezik, ali stvarno nekako ono zlo vreme, i za njih zlo vreme, i za nekako nas je zbližilo poslednjih godina. Što kažemo, naročito u vreme sveopšte izolacije, Zorane, ne znam kako je to bilo na severu ovde, blokada, izolacija, ne možda otvoriš prozor prema granici uopšte. E, Bugarska nam je bila to svetlo na kraju tunela. I to ja kažem, ako budemo pošteni prema sve, to nikad nećemo da zaboravimo kao dobro Bugarima. Tako bi trebalo da bude, međutim, šta ja ovo kažem. E, međutim, politiku nećemo u ovu priču. Da, naravno. Samo sam htio da ti kažem da mi živimo suviše u prošlosti. Treba da živimo sadašnji trenutak. E, sadašnja trenutak. Sadašnji trenutak moramo živeti. Treba da planiramo budućnost, prošlost. Ostavimo iza sebe. Ona je prošla. Samo ime kaže. Da, ali imamo mnogo toga zajedničko. Kad je reč folklor, kad je reč ritam, to je to. To je to. Da, znači što se folklora tiče, tu nam je... Samo reci, kad to očekujemo, kad je dešavanje? Petak i subota. Petak i subota, Niški kulturni centar, se naplaćuje ulaz... Ulaz je besplatan. Ulaz je besplatan, petak i subota. Zorane, Niški kulturni centar. 18 do 20 sati u velikoj sali program, a izložba je, znači oba dana, od 18 do 20 u velikoj sali, a izložba u foajeu je od 16 do 20 u petak i od 14 do 20 u subotu. Dakle, imamo dva dana, i petak i subota. I šest država... Kakve goste, kako ste vi to smislili? Kad kažete folklor, pesma, recitacija, gitara... Što se folklora, da, što se folklora tiče, znači, tu nam je naš bratski ansambul iz Huma, tu nam je Abrašević, Niški, i dolazi nam Nesteja, to je Nacionalna folklorna akademija iz Sofije. Njihov prvi sastav dolazi, znači, to će biti pomešano malo petak, malo subota. Tu nam je Ademir Ado Halilović iz Sarajeva, koji će malko da zapjeva Sevdalinke. Tu nam je moj prijatelj iz Herceg Novog, Bato Kontić, koji će malo da mu ga da po mediteranskom elosu. Tu nam je i Vajlo Dimanov, opet prijatelj naš iz Sofije, koji je stari šlageraš. A od juče je potvrđeno, dolazi nam jedan od najvećih tenora Bugarske, Rosen Antonov, čovjek kojeg nisam video 10 godina. Sve se to sada dešava za vikend. Video događaj, kaže, a što ja nisam pozvan? Ili smem da dođem? Znači, petak i subota Niški kulturni centar od 18 do 20. Od 6, i to je bolje, od 6, 8 završimo i tako, ostanemo još malo. Ono što je interesantno, a što treba napomenuti, dakle, mi imamo mogućnost da se slobodno krećemo.
pa malo pratimo program, pa izađemo do foaje, pa malo pričamo, pa se vratimo. Dakle, petak i subota, Niški kulturni centar, festival srpsko-bugarskog prijateljstva uz učešće svih balkanskih, predstavnika svih balkanskih naroda. Od Sevda Linke do mediteranskog melosa, ja treba da kažem, do gusala. Tako, nemamo gusle. Ja sam sada nemam gusle. Biće i to. Neki naredni put, Žiko, morat ćemo. I lepo ste to smisli. Ko se učestvuje u organizaciji? Jer, pazi, ovo što smo čuli, ko dolazi, kako, to treba, bre, ljudi, vrlo često i ne znam, treba da se organizuje, treba se obezbedi neki putni troškovi, treba se obezbedi tim ljudima neki smeštaj, treba se obezbedi neki boravak. To košta. A evo sad, čim iz studija na doručak, kafa, jedno, tri komada i čekam prve goste. Eto. E, ali znači, dobro. Vidi ovako, znači, što se tiče podrške, ničeg ovoga ne bi bilo da nije bilo Srđana Savića i Niškog kulturnog centra. Ovim putem također skidam kapu, zahvaljujem se. Znači, imamo svesrnu podršku Niškog kulturnog centra, Maja Nikolić, koja je tamo organizator, stvarno daje devojka sve od sebe. Nešto nismo stigli, nešto smo pobrkali, ali to sve ide kroz smeh, to sve ide kroz jedno lepo druženje. Juče smo imali sastanak, odem kod Srđana u kancelariju, svaki treba mi to i to, sve u redu, Bajo, sve može. Završena priča u pola rečenice. E tako rade pravi profesionalci i stari prijatelji. Lako je vama kad se prazivate Bajić, pa onda lako je Bajo, rešavamo sve to. O, Bože moj, Baja. Dobro, šta Baja radi inače ovako u životu? Jako mu je stalo. Šta je motiv da se toliko radi na udruženju srpsko-bugarskog prijateljstva? Lični motiv ili ima neki, Bajo? Ima motiva uvek i to na pretek. Jednostavno, ono, krenulo je kao neki entuzijazam, posle to preraslo i u posao, preraslo u celog mene. Zašto? Zato što, eto, krenuli smo sa tim pesničkim konkursom 2014. godine i to sad čuvamo i pazimo kao neko naše dete, kao neki naš pionirski korak. Posle toga je krenula priča oko radijske emisije na radioteleviziji Vojvodine, krenula je priča o televizijskoj emisiji na radioteleviziji Vojvodine. Sada proširujemo tu medijsku delatnost i na časopis dvojezični, jedini dvojezični časopis za koji ja znam da postoji. Tako da krećemo svim snagama napred. E pa lepo je. Ja ću da vam poželim sreće u ovom radu. A evo, možemo malo gledalacima nešto da podelimo? Može. Šta bismo da im podelimo? Evo ovako, pošto u subotu stižu zbornici sa novog pesničkog konkursa da dođu, znači oko 4-5 popodne u Niški kulturni centar. U subotu? Jeste, gde vide da piše srpsko-bugarsko prijateljstvo, da dođu do našeg štanda i dobit će jedan lep poklon paket. A neću da kažem šta će da bude u njemu, ali bit će jedno desetak stvarčica. E pa dobro, ajmo da 4-5-0 se koliko imamo takvih polom? Hoćemo 10. Uuu, to je mnogo. Ajmo ovako, dakle, 5, ali nećemo uživo, već je moj kolega, jednog ćemo uživo, ajde, 4-5, molim samo na ekran broj telefona. E, tako, prvog ćemo uživo, a ostala 4 dobitnika neka idu na papir. Eto tako, molim za uključenje. I dobro, hvala Bogu, do godine možda proširimo, pa možda i neki veći prostor. Dobro je da negujemo to. I dobro je da se otprilike ista stvar dešava i u Sofiji. Kažem, sarađuju naši folklori, imamo festivale, vrlo intenzivno. U Sofiji, dobro si me podsjetio, je promocija i udruženja i pesničkog konkursa 8. juna. I ja bih te najlepše zamolio kao druga prijatelja, kolegu, da dođeš i do Sofije. Opa, to bi bilo... Pa kad ne stigneš u niš da dođeš na našu promociju, onda bi mogao i... Treba mi čitav sat i 10 minuta da stignem do Sofije, slušaj, toliko. E pa tako, imamo li nekoga na direktnoj telefonskoj liniji? Halo? Ima. Ajmo da čujemo samo jedno ime i prezime, a ostala, što se kaže... Dobro, hoćete vama da kažem. Može, izvolite meni, recite samo. Snežana Cvetanović.
Hvala vam, Snežana, na javljanju. Snežana Cvetanović. E, tako. E, a, Zoki, evo, papir. Pa ćeš ti lepo kod kolege i ostala. Hvala. Još četiri imena, molim još četiri pozivi, još četiri poklon paketa. Daruje Udruženje Srpsko-Bugarskog prijateljstva. Podižu se u subotu, je li tako? Jeste, u subotu, između pet i... I pola, pola oko 5-6 sati je u to vreme. 5-6 dođete. U 6 smo već na bini, ne, znači... Ne, u 6 na bini, pola 6. Tako je, tako je. E, a još 4 mena gore u režiji će kolega da, da zapiše, to je to. A mi ćemo sada da najavimo kuglanje, pripremu naše reprezentacije. Stigli su nam još neki gosti, pa ćemo i sa njima proćaskao malo. Muška i ženska kuglaška reprezentacija Srbije u Nišu se sprema za svetsko prvenstvo u Slovačku u maju meseca ove godine. Selektor muške reprezentacije, Vilmoš Zavarko, inače najbolji kuglaš sveta, kaže da sportski centar Čajer jedini ima kuglanu na svetskom nivou. Očekuje da igrači postignu samim tim i najbolje rezultate, jer se pripremaju na svetskom nivou. Evo priče, a potom pevači i promocije hora, Niško hora.